Iako je manifestacija Noć muzeja ove godine otkazana zbog tragičnih događaja koji su potresli Srbiju pre nepunih dve nedelje, Kikindski narodni muzej pronašao je način kako da privuče publiku realizacijom izložbe Sto nevidljivih. Reč je o eksponatima koji su do sada vrlo retko ili gotovo nikad prikazani široj javnosti. Donja Vilica mladunčeta mamuta, vaskršnja jaja, filmski posteri, ali i magijski predmeti koji su banatskim vračarama služili za predviđanje budućnosti, samo su neki od njih. Mislimo da će građanima biti interesantno. Dakle, izložba sadrži jako puno predmeta, mi smo je nazvali 100 nevidljivih, zapravo mislimo da je verovatno i preko 100 predmeta. To su predmeti koji nisu nikad izlagani, davno su izlagani, predmeti koji nisu nikad i možda nikad neće ni biti izlagani, da li zato što ne odražavaju na pravi način lokalnu istoriju ili odražavaju, a možda nisu u najboljem stanju i slično. Tako da ovde prosto publika može da vidi, kako bih rekla, jedan deo predmeta koji mi čuvamo u našim muzejskim depojima, a koje prosto niko ne može osim nas da vidi, i smatrali smo da treba i tim predmetima dati šansu. Zapravo, izložbe nisu samo predmeti, nego smo se trudili da uz sve te predmete nađemo interesantne priče. Tako da mislim da, bez obzira što nekako publiku prvi mah okupiraju predmeti, izložba zapravo nije, ne bih rekla da je to izložba predmeta, nego je to pre izložba priča o nekim publici nevidljivim predmetima. Mislim, sad bih ja mogla da budem subjektivna pa da kažem da je meni najinteresantnija Vilica, bebe mamuta, koju je muzej dobio na poklon pre nekih dva meseca, ali to mislim da zavisi od ličnog afiniteta svakog posetioca koji dođe. Ali mislim da to sigurno neće biti jedan predmet, to će svakako biti puno različitih priča, pre svega koje smo mi, eto, na taj način smo ih oživeli kao zasebne cjeline. Naša sagovornica dodala je da je ova izložba zapravo uvod u narednu koja će biti realizovana u bliskoj budućnosti i nosit će naziv 100 zaboravljenih Kikinđana. Izložba 100 nevidljivih za posetioce će biti otvorena u narednih 3 meseca.